šta radiš? Pa ne! Novače, ti mene puštaš. Prijatelju, vidi ovo, brate. Pa zašto to igraš, brate? Ja ne znam šta ću s tobom da radim. Neću s tobom kume, ćelave ti gume, sedišta se tresu u tvoj Mercedesu. Igri, prijatelju, šta hoćeš. Ja te podržavam, imaš pravo da kokaš kokice H3, G3, F3, B3. Ovo će da padne na 2200. Nemoj da ga diraš, to mi je dobar prijatelj, nemoj da ga diraš. Nikada me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim. Samo jedna žena, samo ljubav njena. B4 je ti. Šta je ovo, novače, sunce ti poljubim. Gde nalaziš te ove ideje, brati? E, jeli, prijatelju moji dobri, gde nalaziš ti ove ideje? Daj to da račistimo. Sunce ti poljubim, ne račišćeno. Aj, pojedem ovdje. Halo, sunce ti poljubim. Dobro, skakar C6. Napade me čovek. Iz čista mira me čovek napade. Pa dobro, ja šest da ti ne dozvolim tamo, da ti ne dozvolim vamo. Aj, B3, duđem u francuskinju, brate. Ajde, prijatelju moji, B3, duđem u francuskinju, ti ja, eti. Čuki, stani ome ovdje, malo ću da te čačkam, znaš. Malo ću, prijatelju moji, da te čačkam tu. Čuki, D4, možda, dobro, neću. Još uvijek visiš tu. Još uvijek, prijatelju moji, visiš tu, eti. U nekim pozicijama. To je, ko je čovjek, odakle ga znate? To je Novak Čabarka, pa izuzetno jedan jak intermajstor iz Subotice. Izuzetno jedan jak intermajstor. Znači, nema zezanja, ljudi. Ja se šalim, zezam. Izuzetno jedan jak intermajstor, pazi. Izuzetno 480 FIDE. Izuzetno jedan jak intermajstor, pazi. Izuzetno jak. Znači, ja se šalim, zezam. Baš jak intermajstor. Ja sam čuo da je kupio. Ja to nisam čuo, gospodine. Gospodine, ja to nisam čuo. Znači, ja... To je šta god radio, radi za sebe. Welcome to stream, sir. Da, pa dobro, čekaj stani tamo, pa čekaj stani ovamo. Sviđa mi se G6. Sviđa mi se G6, definitivno G6, dobro. Pa dobro, šta reš, intermajstori su moje mušterije. Pa i vela majstori su moje mušterije. I fide majstori. I svi su moje mušterije. Čekaj stani polako, da se prepakujem. Čekaj stani, prijatelju moji, da se prepakujem. Čekaj stani, prijatelju moji, da se prepakujem. Hoću tamo, hoću vamo. Pogledaj kako mu lovac radi, jete. Pogledaj kako mu lovac radi. Radi dobro, pazi, moram da mu priznam. Pazi, moram da ti priznam. Neke pozicije, prijatelju moji, moram da ti priznam. Pojedem i ovog, a novače. Jeli, prijatelju moji, da pojedem ja ovog. Ili jel C6. Šta ti misliš, novače, o ovoj poziciji? Jeli, prijatelju moji, dobri. Šta ti misliš o ovoj poziciji? Ču da puca ili neću da puca? Aj, B5. Deki, kada ćeš postati super GM? Nekada, možda i nikad, ne znam, vidjet ćemo. Ne znam, prijatelju, iskreno, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, da li je moguće da može da se kupi, to ne znam, niti me zanima. Izvini, iskreno da ti kažem, ne znam, niti me zanima šta može, gde može, kod koga može, jednostavno mene zanima. Znači, nemoj da mi zameriš, jednostavno mene zanima ko šta radi, zašto radi, s kim radi, ne treba tebi titula, svi znamo da si animal is here. Gospodine, ja sam doktor za šah, ostalo je nebitno, veruj mi, jete. Veruj mi, tako mi ludo trebaš možda tu pa tamo, hoće tamo da se prepakuje ovamo. Pa dobro, novače, sunce ti poljubim, šta je ovo, novače, sunce ti poljubim? Pa dobro, ajde da se grčim, jete. Vladimir Ivanović, o, dobra frizura, na nulu, za sve pare, za 250 dinara. Dobro večer, Vladimir Ivanović, dobro, došao na stream. Skakač D4, skakač D4. Dobro, to mogu sve da račistim, da pojedem tu celu tablu. Pojedem. JLC5, prijatelju, da promenimo ti ja celu tablu, ako se slažiš. Pojde, brate. Dobro, JLC5, da promenimo, prijatelju moj, celu tablu. Pojde, promenimo celu tablu. Sviđa mi se ti. Sviđaš mi se, sviđaš, to ne mogu kriti. Lepoj ženi ne znam, prijatelja biti. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Ovo je se definitivno zemljak. Moj dobri prijatelj, mene ne boji, brati. Trebalo bi naučiti da mi se bojiš, brati. Za sve pare, 250 dinara, brati, sve što sam imao. Sve što sam imao, tebi sam dao, srce. Čekaj, hoću tu, hoću tamo, hoću vamo, eti. Sve što sam imao, uzele mi ženice. Odnele sve, brati. Desika, jekala sad, dobro večer, druže. Dobro, došli na stream, kako si, što radiš? Naravno, naravno, na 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 na
možda D4 kad pojede tamo, možda vamo, možda gore, E5, F4, kralje 6, može E5 i kralje 6. Novače, desi, desi, novače, zemljače, novače, tako je, prijatelju, u što volim kad se grčiš, sunce ti poljubim zgrčeno. Čekaj, ti voliš da se grčiš prepodne, prijatelju moj, ili popodne? Kada, prijatelju moj, ti voliš da se grčiš? Samo me zanima, grčić je Milenka, treba ti za novina, E4, gde ćeš ti s tim lovcem, brate? Je li, prijatelju moj, da te pitam, koji je to ritam? Gde ćeš ti, prijatelju moj, s tim lovcem? Je li, prijatelju moj, dobri, gde ćeš ti ako ja odigram E4? Hoćeš da baciš tu tikvu u džubreš, se kaže, odmah ili malo kasnije? A, prijatelju moj, šta ti misliš o ovoj poziciji? Hoćemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7. Novače, pa gde si, prijatelju? Pa kako si? Pa šta radiš? Nema te da se vratiš! Šta je ovo, novače, sunce ti poljubim, jete? Je li, novače, šta je ovo, brate? Poljubi mi u lici, reci mi da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo. Novače, ne znam da sam ti pričao, ali ako ćeš završnicu da igramo, ja sam za završnicu. Ja četiri u tikvu, novače. Prijatelju moj, ja ću ja četiri da odigram u tikvu, a ti vidiš šta ćeš. I pomeriš lovca, pa te taknem vamo, pa te odvedem na more ovamo. Znaš već kako ide to u mom svetu, ete. Pa ajde, četiri, vidim kako dišeš. Ajde, prijatelj, vidim kako dišeš. Tako je, volim da se grčiš. To, ako nešto volim, to je da vidim da se ljudi grče protiv mene, ete. Dobro, sad ću ja da se grčim. Kada bodem dama H2, pa LG4, pa top C1. Naravno, prijatelju, imaš još neki šak da daš, brate. Dođi kod Eki, bre, vodit ću te na more ovde. Pazi šta ti kažem, vodit ću te na more, sunce ti poljubim, zgrčeno. Dođi kod Eki, pep, te ja odvedem na more. Ali si bio ti na more ove godine? Je li, prijatelju moj dobri, si ti bio na more ove godine? Nisi? Sad ću ja da te odvedem na more i kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola. Tri kuće velike, veće od Amerike, ej mala malena, srce si mi zavjela. Ja se izvinjam, na srce sam ovako, dimba dimba, dimba dimba, dimba dimba, kaže, u Novom Sadu, u Novom Sadu, tek ide na more ove godine, gospodine, streamerujte. Opa, a sad nismo više prijatelji, sad smo gospodine, dobro, dobro. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nema, ostaće pesma i uspomena na posljednjeg bojema. Tako je, prijatelju, grči se! Tako je. Tako mi ludo trebaš, ali reči dve, dođi mi, novače. Šta je ovo, novače? Sunce ti poljubim. Čekaj, staj, ne stiđem da rekijet. Grči će Milenka prepodnet. Ja ne znam, novače, bi previše volao da budeš ovdje beli ili crni, prijatelju. Samo mi to reci. Pogledaj me ovdje, reci mi, koji bi više volao da budeš u ovoj poziciji? Beli ili crni? A hoćeš beli da budeš? Dobro? Dobro, izvini, pitao sam je. Pitao sam prolaznike, plave oči, gde su? Ja bogatstvo nudio sam za njenu adresu. Godine su prolazile, ali nije nada. Spasit će me ko mi kaže, gde je ona sada? Novače, ću da baciš ovu đubre, prijatelju. Prijatelju, e šah jedno da vreći. Da sam si moja devojčica, živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko... Kraljev 1, top C1, novače. Gde si oran, 5-4-2? Znači... Top C1, šah šeh, novače, puzzle araš sam rešavao, samo da znaš, novače, samo da znaš, good game sir, animalis here. Tako je, prijatelju, tako te ludo volim, ali reči dve, ne mogu reći sve, to što bi reklo telo, kad bi te volelo. Prijatelju, ajde šah odavde, danas igraš sa gledocima, igram sa prijateljima danas, sa fanovima, dvojni udar, visi na B1, visi dama H1 mat, good game, novače. Good game, novače, good game, prijatelju, good game. Lepa, čekaj, zna